Mihajlović, Duško, najavili smo kao prvu temu u prelistavanju ono što nas je sve prenerazilo juče, negde popodne. Dečak od 7 godina pregazio je otac traktorom. Kako je dete, kako došlo do te stravične nesreće u Obrenovcu? Nažalost, takve vesti, nije ovo prvi takav slučaj u Srbiji. To je ono što nas onako sve i u redakciji juče kad smo čuli vest pogodilo. Ali i pre emisije ovde dok smo pričali, pa kao koja je sad moguća kazna za oca koji usmrtio svoje dete, nema veće kazne od toga što mu se desilo. I zaista ovde ne možemo reći da je bilo kakve namere, da je čak bilo i nepažnje, jer svako od nas najviše naravno čuva svoje dete, bitno mu je da se dete to ništa ne desi, ali evo jedan mali trenutak, jedna sitnica koja dovede do ovakve tragedije. Svedoci smo često u saobraćaju u Beogradu da roditelji, ne znam, voze decu na prednjem sedištu ili da drže decu u krilu. Često se ne desi tu ništa, ali evo ovo što se juče desilo je zaista tragedija koja treba da bude nekako za opomenu svima nama, pogotovo ljudima koji evo obavljaju poljoprivredne radove, koji stave decu na traktor, koji misle ne može se tu ništa desiti. Verovatno je to dete, pošto kažu da je bilo napredno za svoje godine, on je verovatno i ranije s traktora u pokretu skakao ili se penjao, kao i sva deca na selu. Ja sam dete sa sela i znam kako to izgleda. I svi smo se vozili na traktoru. Da, ali evo jedna sitnica koja je mali trenutak nepažnje koji je rezultirao tragedijom koja je juče potresla Srbiju. A istovremeno imali smo još jedan slučaj u Pančevu gde je dete od godinu dana ispalo kroz prozor. Prema nekim našim poslednjim informacijama portala Objektiv.rs, dete je još živo, nadam se da jeste, ali je u teškom stanju, teško povređeno. A to je ispalo kroz prozor sigurne kuće, tako? Jeste, i tu tek treba da se utvrdi šta je bilo. Da li je dete samo došlo do prozora, ispalo, da li ga je neko gurnuo, da li ga je neko bacio, vidjet ćemo šta. Mi ćemo da pogledamo fotografije sa lica nesreće iz Obrenovca. Imamo te fotografije od sinoć, a evo o tome priši i Srpski telegraf. Otac traktorom pregazio sina. Mali Nikola Jovanović skočio sa blatobrana i pao po točkove. Preminuo u kolima hitne pomoći. Da, evo, to su te fotografije sa lica nesreće. A kada pogledamo i te fotografije, imamo i izjavu deke nastradalog dečaka. Evo to, gledalci upravo sada ekskluzivno mogu da vide kod nas u jutarnjem programu. Guto, si pročitao ovu vest? Pa jesam i sasvim sigurno, kako je i Duško rekao, ovo će imati sudski epilog. To je definitivno. Međutim, taj čovjek je sam sebe osudio na doživotnu robiju i to nikakva kazna ne može da bude adekvatna onome kako se taj čovjek osjeća i šta će preživljavati do kraja života. Mislim, stvarno užasna tragedija. Hajde da pogledamo šta je deda poginulog dečaka rekao. Na kraju vi otiđete ovde. Ja ne znam gde sam. Ja sam tek saznao pre 20 minuta da je dete izumno. A dotle mi nisu rekli policija, ni ovi, niko, ništa. Neće da kaže, dobro je, dobro je, dobro je. Ja sam pitao više puta, kaže, dobro je sve. Je hitna pomoć stigla nekom? Naišao je komšija tu oru s traktorom. I on je skočio s traktora i naišla devojka, neka devojka, žena, ne znam, ja skolno, ne znam ni ko je, šta je. I on je ušao u kola i moj sin je, uneli su dete, njih dvojica i verovatno uz put ih je sela hitna, pošto su već kontaktirali. Da li su već stigli do Obrenovca? Da, da. Ja to sad niti mogu da pitam, niti mogu da razgovaram o tome. Ja sam samo na trenutak ovdje došao i... Da, deda sada pokojnog dečaka u ovim momentima kada je snimljen nije znao ni čovek gde se nalazi, bio i pod lekovima. Ono što je za ovaj drugi slučaj, Dule, što si spomenuo da je beba, da je dete od godinu dana ispalo kroz prozor sa prvog sprata sigurne kuće, je li imaju neki nezvanični, neke spekulacije? Kažem, evo, mi ćemo proveriti... Vi ste prvi pisali o tome, ja moram da vas pohvalim, sajt Objektiv. Prvi ste pisali o tome i detaljno izvestili sve. Dobro, prvi smo imali vesti i trudimo se da budemo zaista, kažem, portal objektiv.rs, relativno nov portal na medijskoj sceni Srbije, ali se trudimo da budemo, kako nam ime kaže, pre svega objektivni. I da ne budem skroman, zaista jesmo najobjektivniji mediji trenutno na medijskoj sceni Srbije. Ali trudimo se da budemo i najbrži, da imamo prvi neke vesti i
Evo, juče, nažalost, vesti su bile crne. Mi smo ih prvi objavili, kasnije su i druge i dali portali, posle novine, televizije, svi su to ispratili. Ali meni iskreno žao, kažem, što su takve vesti, ali obećavam, evo, svima koji nas sad gledaju, da ćemo naredni danas sigurno imati neke lepe vesti, prvi, da ne budu uvek samo ovako. Da ne budu samo ružne. Đorđe, jesi pročitao vest vezanu za pogibiju dečaka od 7 godina? Nažalost, jesam. Imao sam prilike da pročitam. Vi znate da mi uglavnom štampu prelistavamo tokom večernjih časova, pa i nažalost te tragične stvari za nešto što ne može da vas ne dotakne i kao roditelja, nekako emotivno pretrpite, pogotovo ja, obzirom da sam jako duboko svestan činjenice kako danas, pre svega, sagledava njegova porodica i kako se osjeća njegova porodica. To svakako hoće imati sudski epilog i to je nešto u što mi ne treba da ulazimo, jer nezavisni organi, nezavisne institucije, nadležni organi institucije će raditi svoj posao, ali, znate šta, najveća kazna svakako je, nažalost, to što se desilo, i najveća kazna za ne samo njegovog oca, već i za porodicu, jer videli ste kako je i njegov deda, ili tako kako je on, na koji način je on govorio. Dakle, i rekao da taj jauk, otac je izjavio tako nesreće, da taj jauk nikad neće zaboraviti. U pitanju je dete koje je bilo izuzetno, što je Dule rekao, nadareno i koje je bilo jako napredno, pre svega intelektualno, da je trebalo da ide u drugi razred, da odmah preskoči prvi, koliko je znao sve unapred. Jedna velika tragedija i pre svega za porodicu. I strašno što se to desilo pred očima oca i majke. Znači, tu je bio i otac koji je, eto, sam pregazio svoje dete, tu je bila i majka. Samo da bilo ko od nas se stavi u njihovu kožu i da zna, pa svi koji smo roditelji možemo samo da slutimo kako je njima bilo. Tako da kažemo... Njima je svakako najteže. Najteže i mi ovde možemo da pričamo o slučaju. Možemo samo da apelujemo na sve druge roditelje, na sve koji sad, evo, krenu danas negde sa traktorom ili bilo kojim prevoznim sredstvom, da obrate pažnju na to dete koje je pored njih, da, nažalost, ja kažem opet, u Beogradu smo svedoci kako ljudi često i sa detetom u kolima ili detetom na prednjem sedištu, detetom mlađim od 12 godina, pa čak i bebama u naručju, voze pa presecaju, prolaze kroz crveno svetlo. To možemo da imamo svaki dan, nažalost, u gradu. O čemu misle ti roditelji? Evo, možda će im ovo biti za nauku da malo više razmisle dok su u saobraćaju. Ili kako odu, ili kako ode u kladionicu, ostavi dete dva sata u kolima. Da. Uopšte treba apelovati ne samo kada su deca u pitanju, nego uopšte treba apelovati na jedan oprez kada je reč o bezbednosti u saobraćaju. Kažem opet, nažalost, ja sam prošao kroz sve to i znam šta znači ni kriv, ni dužan, iako sam... Žive veliku nesreću saobraćenu. Je li kod Valjeva bilo, Đorđe, to? Da, između Uba i Slovce. Dakle, neko ko nije vozač, koji je bio suvozač, koji je bio vezan, auto se vozio, išao propisanom brzinom, ne preko 70, nažalost, došlo do saobraćene nesreće, gde su lekari u jednom trenutku procenjivali čak da će imati manje od 10% šanse da preživim, a i ukoliko preživim da... ću bukvalno dve godine vegetirati, da neću moći da se pomeram, ali dobro, to je nešto što je iza mene. Ja nisam mislio o tome danas da pričam, već sam samo želeo da kao neko ko je prošao kroz sve to i kao neko ko zna kroz šta je prolazila moja porodica, pre svega moja ćerka koja je imala tada 13 godina i koja nije mogla da me vidi dva meseca, jer sam ja bio u šok sobi kliničkog centra. Dakle, znam kroz šta je prolazila i roditelji i porodica i supruga. Dakle, prosto želim da apelujem na... da svi povedu jedan, da imamo oprez kada je reč o saobraćaju. Stići ćemo sve da uradimo i za sve ima vremena. Jasno. Hajde da pređemo na druge vesti, jer ovo je zaista potresno. Samo ovde da dam jednu sitnicu koja u celoj ovoj crnoj statistici deluje ohrabrujuće, a to je upravo statistički podaci, recimo prošle godine, je tri puta bilo manje, čini mi se, ili da, u periodu januar-oktobar ove godine je bilo nekih 369 smrtnih ishoda u saobraćajnim nesrećama, a recimo 2008. je bilo 905. Znači, tri puta manje nego pre nekih 10 godina. Mislim da je tome prilično doprinjela i preventiva i uvođenje onog u osnovne škole, osnove bezbednosti saobraćaja i strožije kazne. Priča. I možda u ovim emisijama, kažem, jeste tema veoma nezahvalna da mi sad pričamo o detetu koje je stradalo, kog je otac pregazio, ali moramo što više da pričamo o saobraćaju, o bezbednosti u saobraćaju, da apelujemo na ljude da bi se što manje ovakvih situacija dešavalo. Da bi apelovali na ljude da bi se promenila svest kod onih koji su
vozači pre svega i ne samo vozači, već i oni koji su učesnici u saobraćaju, pešaci, biciklisti koji su takođe vrlo često... Na isti način apelovati. Ili, na primjer, kada decu malo od 2-3 godine, pošto deca vole da sede za volanom, kada, na primjer, po gradu se vidi scena da dete sedi u krilu oca ili majke i da vozi automobil. Mislim, to je toliko opasno. Ja bih to zaista uveo mnogo... Ne znam sad koja je tačno kazna za to, ali sigurno ugrožavanje bezbednosti saobraćaja, ugrožavanje deteta, ali ne znam, možda bi kazna bila za takve roditelje privremeno da ne mogu da vide to dete. To jeste najteža kazna za svakog roditelja. Dakle, preventivno... Tog čoveka uhapsiti, odvesti na, ne znam... Dule je potpuno u pravu. Najmanje 48 sati, a možda i mnogo više. Ono što, kada imamo ovako tragične vesti, prosto... Morate ih spomenuti, na vama je naravno da na objektivan način informišete o svemu. Ali mi treba uvijek da, kada govorimo o tome, nažalost kada moramo da govorimo o tome, da apelujemo na tri stvari da bi preventivno uticali. A to su pre svega, ovo što je Dušan rekao, dakle to su kazne, sankcionisanje. Druga kazna je apel ka vozačima, pre svega da vode računa o bezbednosti svoje dece, a onda i o bezbednosti drugih. E sad, ono što je juče, to je sinoć negde, ja mislim da je bilo 5 do 12 oko ponoći, odjeknulo, to je vest da je Amfilohije umro. I svi su preneli, čak zaista eminentni portali su preneli vest da je Amfilohije umro i onda posle, na primjer, nekih 10-15 minuta stigla je vest da je on ipak živ, da je na respiratoru. Šta je istina, Dule? Ja se nadam da je istina da je mitropolit živ i da se sad osjeća bolje i da će potpuno da se oporavi. Vest koja stvarno sinoć je onako bila šokanta i meni je stigla iz nekoliko izvora. Da. Mi nismo hteli da je objavljujemo, međutim kad smo vidjeli da su i neki državni mediji pustili tu vest, onda smo bili skoro sigurni da se to desilo. Međutim, samo par minuta kasnije je bila reakcija iz mitropolije gde kažu da je mitropolit... Dobro. Da je stanje nepromenjeno. Da je nepromenjeno. Ali zaista je bila onako u toj cijeloj situaciji jedna situacija koja me malo i nasmejala. Jedan drugi episkop s kojim su naši novinari u kontaktu, pošto smo pozvali sve u crkvi koga znamo da vidimo šta se desilo i onda je on saslušao pitanje kao pa nisam siguran, pa mi kažemo dobro, ali evo iz mitropolije kažu dobro je, živ je. I onda on odgovara, pa to što mitropolija kaže ne mora da znači da je istina. Tako da niko nije znao u tom trenutku šta se zaista dešava, ali evo, pošto Bogu hvala, jutro je i dalje nema nikakvih crnih vesti, zaista verujemo da je istina i da je mitropolij dobro. Ali ono što je tu interesantno, kada je odjeknula vest da je umro Amfilohije, počele su odmah teorije zavere, da je on ubijen. U roku 15 minuta gorele su društvene mreže. Zašto je u Crnoj Gori, zašto se ne leči u Srbiji, čiji je interes da on umre od korone, da li je zaista umro od korone ili je korona samo izgovor, a on je suštinski likvidiran. Zašto baš sad da umre kad treba da se formira vlada u Crnoj Gori? Različita pitanja su postavljena. Dobro, činjenica je da mnogi imaju interes da... se mitropolit upokoji i u politici... A da bi bio veći interes da se upokojio pre izbora. Da, ali sad, evo, odgovara raznim političkim strukturama, pa i ne samo u Crnoj Gori, nego i nekim velikim silama van Crne Gore, a i nekim čak, opet se vraćam na crkvu, i nekima čak i u crkvi bi to odgovaralo, jer bi se i tu nekako odnosi snaga promenili, ali ajde, uzdamo se da je mitropolit dobro i da će još dugo da poživi. Da. Kome bi bilo interesu da Amfilohije više nije živ? Vlasti koja je izgubila izbore. Znate šta, ja ne bih da to procenjujem prosto na takav način. Ako govorite o vlasti u Crnoj Gori, ja mislim... Pa ja znam da vi političari ne biste na takav način, ali to je realnost. Čim je umro, odmah su se postavila pitanje da je čovek ubijen, a ne da je umro od korone. Čovek, pre svega, koliko sam shvatio, ne umro, što je jako važno i njegovo zdravstveno stanje je nepromenjeno. On je dobro, stabilno. Ja želim da verujem da će on biti... Nije dobro, nego stabilno. Nepromenjeno, tako su definisali, ako sam ja mogao, nepromenjeno. Bar iz mitropolije je išlo tako zvanično saopštenje, koliko sam ja to mogao da sagledam tokom večernjih časova. Da li to više odgovara poziciji ili opoziciji u ovom trenutku, nije
nama da procenjujemo. Vi kažete, mi političari uvek dajemo nekakve neodređene stavove. Vi dajete stavove okruglo pa na ćoše, ali znate da u vikend jutro to malo slabije ide. Ali za mene, ma ne, mi smo kod vas u jutarnjem programu vrlo otvoreni, vi znate, vrlo direktni. Tako jedino možem, otvoreno. Ali za mene je daleko važnije ako govorimo o vlasti u Crnoj Gori, evo recimo Krivokapić, Komilo, Srbi ne mogu u vladu, nemam nikakve obaveze prema njima. Ako govorimo o crnogorskoj vlasti, znate, mi sve vreme ne bežimo, mi, ja nikada nisam bežao da govorimo o pitanju formiranja zapravo vlade, izborima u Crnoj Gori, ali morate da shvatite nešto. Srbija ima jasan stav i Srbija je simbol danas novih vrednosti u regionu, u smislu da se ne meša u unutrašnja pitanja drugih država. Pa i Crne Gore. Postoje, pa i Crne Gore, naravno. Absolut. A ukoliko postoje neka otvorena pitanja između Srbije i drugih država, onda se one rešavaju kroz dijalog. I to je taj simbol novih vrednosti. Kada je došlo do neposredno pred izbore u Crnoj Gori, imali smo jednu, pa mogu reći i optužbu od strane predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića da se Aleksandar Vučić i Srbija mešaju u unutrašnje pitanja Crne Gore. I onda smo im postavili pitanje, pa čekajte, pa je li Aleksandar Vučić pozvao nekoga da glasa? Da li je on pozvao bilo koga da glasa za nekoga u Crnoj Gori? Ne. Pa to su radili Rama i drugi. Ali je to odgovaralo tada predsjedniku Milu Đukanoviću, pa to nije bilo mešanje unutrašnje pitanja Crne Gore. A onda smo postavili pitanje, a je li mešanje unutrašnje pitanje Srbije kada Milo Đukanović direktno prizna samo proklamovanu državu Kosovo? Apsolutno. Onda to nije mešanje, ali tako, direktno mešanje unutrašnje pitanja. To jeste direktno mešanje, ali naravno to nikad neće priznati Đukanović. Naravno da neće priznati. Ali za nas je suštinski, kada govorimo o Crnoj Gori, nije pitanje vlasti za nas najvažnije. Za nas su najvažnije dve stvari. A to je pre svega prava i slobode naših građana u Crnoj Gori, kojeg danas ima prema popisu negde oko 29%, i status i položaj Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, koja je bila beskrupulozno... Hoće li biti srpskih predstavnika u vladi Crne Gore? Šta mislite? Ko će da dobije ministarstvo policije, ko će da dobije BIA njihovo? Ja ne želim da licitiram. Ja ne želim da licitiram, želim da verujem da će biti. Jer sam sa nekim kolegama iz crnogorskog parlamenta razgovarao, imao sam prilike tokom proteklih nedelja da razgovaram. Ne ulazim naravno u suštinu njihovog dijaloga, postizbornog dijaloga, ali želim da verujem da će biti. Ja želim da verujem da... Može li Mandić biti ministar u vladi Novoj Crne Gore? Pa ja to ne mogu da... Ja o tome ne mogu da govorim, niti želim da prejudiciram. Ja želim da oni imaju političku stabilnost i rekao sam šta je za nas važno. Status Srba u Crnoj Gori, položaj imovine Srpske pravoslavne crkve, koja je bila ugnjetavana od strane sada već bivše vlade Crne Gore. To su za nas suštinska pitanja. I znam se, dosta više da plašimo Crnogorce sa tim srpskim hegemonizmom. Znači, dosta više, dajte da stavimo tačku na to. Kad Milo Đukanović kaže, sećate se pre 30 godina, ja mislim da je bio ponos, da je ponosan na srpsko poreklo i crnogorsko državljanstvo. E sad, kada nije govorio istinu? Pa nije bio on jedini koji je bio Srbi. E sada, kada nije govorio istinu? Tada ili sada? Sad se mora malo, okolnosti su ga malo iskvarile. Da, nekako, samo da se ponovo moram da pomenem mitropolita. Postoji priča koja je, mislim da je sad, da se isprema ako grešim, da je čak patrijarh Irinej to negde pominjao, ali sigurno je bila priča iz crkve da je 90. godina mitropolit doveo Mila Đukanovića na sabor Srpske pravoslavne crkve i da su pričali da je to novi srpski lider, da će onda nasledi Miloševića, da je on u stvari jedini autentični Srbin, pravi Srbin. Pisali smo i ranije o tome da je o saradnji Mila Đukanovića i Željka Ražnatovića Arkana, koji ga je više puta spasio, koji je podržavao i ne samo Srbe u Republici Srpskoj, nego i vojsku i sve. Bio je nekad veliki, od velikog Srbina postao je veliki antisrbin i ekstremni antisrbin. Ali to je sve njegovi politički interesi. Koliko je bio iskren tad, toliko je iskren i sad. I mislim da je njegov zaista jedini interes samo novac i njegov... Samo vlast i privilegije. Samo vlast i privilegije. Ali, da se vratimo na Mandića i Kneževića. Evo, i tu se ne menja mnogo, jer evo vidimo da sad Krivokapić kaže opet... Jeste. Nema mjesta... Mandić i Knežević... Pa i Medojević, za koje je on rekao da im nije mesto u vladi. Mislim da on nikad ne bi bio ni mandatar, ni premijer, ni ništa, da nije bilo upravo tih ljudi, jer su oni izneli pobedu u Crnoj Gori. I njihove pristalice, njihovi aktivisti, Srbi u Crnoj Gori su srušili Mila. I niko drugi.
Evo, Srbi ne mogu u vladu, kaže Krivokapić. A sad Srbi ne mogu u vladu, mislim, zaista je paradoksalno. E, da, ali još je čudnije, da recimo Dritan Abazović dobije resore bezbednosti sa tolikim brojem osvojenih mandata. Mislim, to je još čudnije, mislim. I da on u principu kadrira ovaj... ko će u vladi biti od srpskih kadrova, mislim. To je, tako je najavljeno. To je politika, ali... Ali imam ja jedno konkretno pitanje. Sad da se nadovežete. Ne samo od kadrova, nego ako ste videli, on već kreira unapred i politiku. Kako će ta politika... Pa dobro, mandatar je sastav vlade. Kako će ta politika izgledati? Možete vi džabe da pričate. Pa uglavnom, kada dođete do tih političkih kompromisa, nazvali ih trulim ili zdravim političkim kompromisima, a sve se svodi na političku trgovinu, uglavnom profitiraju oni koji su tas na vage. Pa to, je li to vi iz iskustva? Ne iz iskustva, ne. Nikada se nismo tako ponašali. Jedno je državotvorna stranka, a jedno je baviti se političkom trgovinom. Ja sam uvijek bio protiv političke trgovine i to možete pitati ove evropske parlamentarce. Ja sam tražio od evropskih parlamentaraca tokom međustranačkog dijaloga, pošto smo mi prihvatili njihov savjet 2011. i izmenjali smo tada i poslovnik o radu, izmenjali smo tada i, sećate se, izborno zakonodavstvo, pa je mandat pripao poslaniku i mi smo i tada sugerisali da to može dovesti do političke nestabilnosti. Nemamo mi ništa protiv da mandat pripadne poslaniku, ali čemu onda političke stranke? Onda političke stranke gube na težini, ako imate činjenicu da mi govorimo o proporcijama, imamo proporcionalan izborni sistem, što jeste politička realnost danas u Srbiji. I ja sam ih pitao za savjet. E sad, pošto smo poslušali vaš savjet tada, Tanju Fajon, mislim da sam pitao, bio gospodin Birček, bio Frankenstein i Kukan, pa mislim, dijalog se vodio sa njima. Ja sam ih pitao, je odlično, pošto smo vi i vas tada poslušali, imate li sada savjet, šta treba mi da učinimo da u nekom periodu koji je pred nama, mi sada imamo potvrđenu političku stabilnost i to je jako važno, ali ja govorim za neki narodni period, za period pred nama, jer uvijek treba razmišljati o perspektivi, o budućnosti. Imate li neki savjet kako da onemogućimo da mandat poslanika ne bude predmet političke trgovine nakon izbora? Jasno. Ja imam konkretno pitanje. Otišli ste mi sad na našu skupštinu polako. Stićemo mi do Dačića. Žurite, prelistavanje još pola sata. A do Dačića možemo uvijek stići, nije to sporno. Ali ja, Jovana, kod vas uvijek saznam, vidite, pored ovih tragičnih vesti o kojima moramo pričamo, ja saznam i jako lepe vesti. Evo, ja sad ovo jutro saznam da Dušan Vukajlović ima novi portal. Duško ima novi portal i da... Objektiv. Ja mu želim uspeha. I da sam instalirala aplikaciju, zato što sam juče oduševili. Ja nisam instalirala. Zbog kvaliteta ste me oduševili, ozbiljno sam. Ja ne bi instalirala nikad da niste kvalitetni. Iskreno, evo mišljenje vaše o portalu objektiv.rs. Samo kvalitet, dakle, zbog toga sam instalirala aplikaciju. Juče ste me oduševili što ste prvi objavili vest i ja podržavam kvalitet i volim da čitam sajtove koji prvi imaju sve informacije. Ozbiljno. Zaista od najozbiljnijih, vi ne možete naći ni jedan naslov na portalu objektiv.rs u kom su bilo kakvi vulgarni izrazi, u kom imate naslove sa zvezdicama i sličnim stvarima. Znači, kratko, jasno, objektivno i obzirno preseljeno. Obzirom da znam kako... Imate policijske informacije vi. Obzirom da... Nemojte sad to. Isto policijske, to su novinarske informacije sa terena. Dobro. Novinar mora da bude svuda. Ja se imam što uvjetu što sam britka sam. Ne da sedi u redakciji da ovaj... čeka da mu nešto padne s neba, nego mora da bude na terenu i mora da traži informacije na terenu. E, da, tačno, tačno. To je istraživačko novinarstvo. Hajde da pridružimo još jednog člana. Ja želim... našem prelistavanju ovog jutra. Možemo, naravno. Želim mu puno uspeha da postigne ono što je postigao sa dnevnim listom malo, obzirom da znam kakav je tiraž ima. Nisam vas pitala ključno pitanje za Crnu Goru, ali ću to da ostavim za koji minut. Stiže nam Branko Radu, moramo i o Trumpu. Ljudi moji, ko živ ko mrtav, možemo li s Bidenom da izađemo na kraj? Za koji minut i Branko Radu nam se pridružio prelistavanju?